Jo, brate, ovo nema nigde. Majke mi! Što ste videli po naslovu klipa, kupio sam sebi novi auto. Pa vi koliko si si mi napucao, šta mislite, jel na hemiji, brate? Mnogo on tu nešto varira, čas je napucan, čas je onako ne, čas je odjednom bukne, čas onako ne, Boraz. Ja mislim da se bode u koleno. Majapa! Tako da ljudi Nije, moji... ja mislim da moguće da ima genetiku baš dobru, te bra, ono, otko znam. A Louis Vuitton je sa pijace, logično. Hoću prvo da vam se zahvalim na podršci ove godine, prošle godine, iako ove godine nisam nešto bio aktivan, ali videli ste pre par dana kad sam otišao bajsem na more. Znači ljudi, ko je pratio live-ove još pre 3-4 meseca, ja sam razmišljao da promenim ko sam, da ga prodam, iako dosta njih je pisalo, pa Simi, što prodeš ko sam, vozio si ga godin danas. A mali su mu grudi u odnosu na ruke, jel da? Nisu proporcionalne, mora malo da forsira grudi. Samo šta ti je, čoveče. Znači, ljudi... Znaš, ono, vrate, Kenja League, Boraz, krenuo sam juče trenam. Najjače! I sad će naravno komentar na TikToku, a u Simi je bolji, druže, šta pričaš, dobro? Prešao je, jebi ga, prešao je puno, skoro 140 km već i bio sam u fazonu, daj da ga prodam dok ono drži cenu, da ne padne, brate, naš, da upadnem u minus. Znači, ljudi, dosta sam razmišljao. Prestani da kenjaš o 5 minuta. Evo, Tevra, na 5 minuta ću te time-outujem, pa ćeš moći da pišeš za 5 minuta opet. Žel da rekao? Skoro 140 km već i bio sam u fazonu, ljudi, prešao je, jebi ga, prešao je puno, skoro 140 km već. 140 km, ujebote. Da, 140 km. Izašao iz salona i kao, uf, previše, ve. I bio sam u fazonu, daj da ga prodam dok ono drži cenu, da ne padne, brate, naš, da upadnem u minus. Znači, ljudi, dosta sam... Sa 140 km odlično drži cenu, Buraz. To je ako on Passat 500.000, brate. Razmišljao koji auto sledeće da kupim. Da li, brate, da uzmem ponovo čip, da li da prvi put probam neki baš ono sportski auto, nemam pojma, možda onda, ne znam, neki traktor da uzmem, šalim se. I bio sam u fazonu, dosta vas mi je predlagalo koji auto da uzmem, a ja sam, ljudi, prvo hteo iskreno da uzmem Porsche Cayenne. Znači, to mi je bilo ono želja baš dugo. To je dobar auto, brate. Cayenne je, Buraz, auto, ono, ozbiljan. Ozbiljno! I zato ono, 2-3 meseca to traje, koji ću auto, šta ću ovo, ono, i rekao, ja ipak neću Cayenne. I uglavnom, ljudi, teo sam da uzmem taj Porsche Cayenne, ali sam bio u fazonu, brate, opet džip. Znaš kao, nije moj fazon, nemam pojma. Šalim se, volim najviše džipove i, ne znam, ljudi, onda sam razmišljao da se vratim na Mercedesa, da uzmem nekog GT Mercedesa brutalnog, ali opet prvi put sportski, da li da uzmem, da li ne mečka. Ali jesam mu ručer da u pičku materiju, nego on je nizak, jel da? Simi je nizak. I zato se i lako napuca, brate. Zato on izgleda ovde da je Džinđinovski, a zapravo uživo, verujem da ne bi bio toliki jer je nizak. Ko Vlado, brate. Da, bukvalno, ali Tebra, ali ozbiljnu ruku ima, Tebra, ručerdu, brate, pušteno. Ne, lik se raspričao, kunem ti se ono, lik mi bacio monolog od minut i po, Tebra, bacio me u rebus, da li sam ja u pravu što sam ošte kupio jedan svoj auto što nisam razmišljao ko on, brate. Čovjek ono bacio život, ono, razmišljanje oko toga, da li da uzme, naš Cayenne ili GT Mercedes. I ja razmišljam, brate, a sad ću vam iskreno reći nešto. Kad je meni Nugatu dao BMW-a, znači tu sam ja, ljudi, osjetio prvi put ono nešto, znači baš pravi auto. Kak je mi ovo osjetio? Da je seo u Lamba, Tevra, onda bi tek osjetio nešto. Ili u Luxovu Carreru, brate. Onda bi tek osjetio, Tevra. Šta možeš u BMW-u da osjetiš, Tevra? A da ne osjetiš, Buraz, u Lambu. Dobro, brate, što kompleksi moraju stalno da pričaju iz mene, brate? Ćuti, gledaj klip. Dobro, ajde. Čekaj, što ja pričam sa svojim glasovima u glavi, što se meni dešava, Buraz? Ja sam tek ono next level, Tevra, šizofrenija, ono. Stoli Mercedes, Audi. Šalim se, naravno. Znači, i tad sam, brate, ono, kad mi dao Nugatu, ono, par sati dolazim M3, bio sam u fazonu, brate, BMW, stvarno, ne znam, nerealno, baš ono, vuče dobro. Moj BMW je top, isakar, ja sam prezdojan, nemam osmicom, Buraz. Fabrički je ono bila top, ali sam ja namunio 150 konja, izduv, titanijum, a sve, ono, ludilo, auto ozbiljno. Sportski sve. Ali ljudi, moram takođe i da kažem da sam ja, ono, kad sam pre još gledao auta, pre 2-3 godine u live-ovima i to da kažem, ja sam uvek hejtao BMW. I uglavnom, ljudi, nikad nisam volao BMW. Ali ozbiljan edit, majke mi, respekt. Ne znam zašto, ali stvarno nemam pojma. Znači, sada me pitate, nikad mi se nije sviđalo ono unutra, BMW, kako oni male displejevi, šta znam. I, brate, razmišljao sam dosta. Ali upravo je, interijer BMW-a nije nešto, Buraz, realno, mislim, interijer ovog kog sam ja uzeo je ozbiljan.
ali kao generalno M8 po meni ima onako meh, ništa spec interijer, Mercedes ima bolji, NPR. I odlučio sam da kupim BMW-a. Onda, brate, da li džipa? Teo sam X6-icu, znači X6M, čini mi se, ja i drug smo gledali i rekao, to je, brate, brutalan auto. Samo što košta 120.000 i za to nema para, jebi ga ono. Ali opet džip, teo sam, brate... A čemu kompleks? Izvini, ljudi, ali majke mi, ovo nije do mene, ja ne razmišljam, burazi, samo ispucam, brate. Ono, dok sam još mlad, evo, cure mi godine, brate, curi mi vreme. Znači, 26 godina već punim, rekao, daj, dok sam mojim godinama... 120.000 tera 2019. 20. godište X6M, burazu. Dok, hvala Bogu, imam priliku i sve i hvala vam od srca što podržavate klipove, što ste tu i dalje uz mene. Ništa, brate, uvek ćemo biti tu, ali tako, momci? A sada vam ljudi predstavljam moj novi auto, a to je BMW M4 2023. godište kompjuter. Ne znam ja šta, evo ga ljudi, M4, znači idemo bre, prvi put A neprijatno je sve ovo bez muzike, realno fali neka muzika da ide, brate, ako se prehajpovo su, a ništa nema muzike, baš onako... Slušajte, sad gledajte kako, malo mi onako, 2023. godište competition. Jes, odzvanja ovaj 100. Šuplje je 100. Mislim da treba promenim 100, da li su mi ovaj neki ono? Ne znam ni ja šta, ali evo ga ljudi, tu je M4. Ne, brutalan auto, M4 ludilo auto, ja sam razmišljao da uzem M4, ali sam uzeo M8 zato što sam bio u fazonu veće gas M8 nego M4 što je činjenica, ali M4 ozbiljan auto i stvarno, brate, top-topova. Da se ne lažemo, brate, top-topova. Znači, idemo bre, prvi put BMW, ne znam, sad ćete... Mislim, auto top. Da vidite sve. Lep, brate, baš. Inače, ljudi, znači, kad smo s polja auta, ovi prednji grilovi, ono, čuo sam, brate, da se mnogima ne sviđaju. Meni, brate, ko kaže da su prednji grilovi na M4 ružni, brate, po meni iz Kenja, brate, do jaja su, brate, izgleda ko prase, ima njuškicu ko prasence. Brate, predrkano izgleda novi grill BMW-a i kome se ne sviđa samo Kenja, ISKR, ono, nostalgično kenjanje, realno. Ali meni su baš brutalni, znači... Uopšte nije veći gas M8, M4 je bolji 5 puta. Pa jeste, realno, ima manje konja. Ko nema pare za M8, M4 Nije, nemoj da pričaš, bolje, debra, M4 ima manje konja, manje auto, manje mesta, manje snage, manje svega, buraz, realno je, mislim, bolje auto, buraz, pa kad pogledaš, realno, sve ima lošije od M8, ali bolje auto, realno. Znači, ja slušam sebe, ne slušam druge i stvarno mi je on nekako baš brutalno leglo, inače, vidite tablice GG, znači morale... GG, znači dobre tablice, Tebra GG. Mora GG na kraju, veliki pozdrav i za Atlas, hvala im puno što su mi doterali ovu mašinu, znači Atlas pomoć na putu, zapratite ih na Instagramu, imate njih, zapratite mene, jebi ga svi mi SFVS, sad kidaju klipu i sad ćemo sve aktivno. Znači, ljudi moji, šta nam kažem, ajmo da vidimo ove zebancije, znači, gledaj, ovo je u plavo, brate. Jebote, onda imamo ovde i karbonske ove ćelije. Vidio sam ljudi, onaj neki novi logo BMW-a za 50 godina kao BMW-a, možda i tu ubacimo, vidjet ćemo. Ovde imamo ovo malo To sam ja razmišljao stavim na M8, onaj novi logo BMW-a, brate, nije loš. Realno dobro izgleda. Kamericu da vidimo malo s ove strane, znači, ne znam šta... Ne sviđa mi se ovi novi grilovi na BMW liko i vozi Peugeot, da, bukvalno moderno. Volim ja, Tebra, auto nije auto ako nije Francuz, znaš šta priča, buraz. Kažem, majke moje. Ovaj karbon, kako je lepo, čučno. Znači, na njega se naslonimo, šalim se. Ako ga Napoleon nije vozio, nema ništa, brate, ne valja auto, buraz, sranje. Ovde imamo sa strane, piše M4 Competition, felne, brutalne, iako možda ćemo menjati, ali ne... To su standardne M4 felne, brate, što su na M4-ci, a buraz, mnogo dobro izgledaju, brate. Meni su ove felne ludilo. Za meni... Ali treba staviti veće felne. Stop. Treba, gledaj, realno, ovo su, šta su ovo, 20-ice, ja mislim. Gume koje su beše 19, čini mi se, Michelinove, ne znam ljudi, znači bukvalno juče sam preuzeo. Mislim su zadnje 20, prednje možda 19. Brate, ali realno ovde mogu 20 kečevi lagano da čuču. Lagano 20 kec, Tebra se prevošte. A realno. Auto. Realno bude ovakav točak, Tebra. Manja guma, nisko profilna, Tebra. Da bukvalno da se spusti auto, da bude ovako zakucan, buraz. To je priča, brate, da postane demon. I odmah sam odlučio da snimim klip kako me ne bi ovi... Ali realno boja je sranje, mora da uradi foliju, Tebra. Da se ne lažemo, M4 jeste grom auto, ali siva boja, Tebra, ono...
Buraz, kao da voziš Dačiju, razumeš, ono, ne možeš sivu boju na M4-ku. Ma te, samo Što bi rekao drugar, miš siva, miš siva. Ne, mora te, neku svetlu, zelenu, naranđastu, neka ta priča, mora te, folio, se slažete, ISKR, može i crna mat bi, crna je bila. Potrebni snimili ovde. Šta priča auto mu je to tvoje nakaradan? Realno, Buraz. Koji sam ja retar, te, šta ja vozim? Eca, ti mi to uvivaj, ne može, mora odmah da izbaci klip. Ne, mora folio, pogledajte ovo. Auto prelep, kao model. Gledaj, siva boja, unutra, sedišta top, vidiš da su neka boja. Ne znam koja boja, sad ćemo vidjeti. A Buraz, ne može ovu foliju da oskura. Ne znam ni puno ne može ovu boju. u autu, znači... Alo, ti voziš sivi auto. Ja stavio tebra onaj Nardo Grey, kreda siva, šta je već, sam stavio na BMW-a i nije mi se svidalo, zato sam i promenio, vrati. Ali ovo je obično, ovo je ona, naš, kao šerpa, Buraz, razumeš? Ovo je kao tebra viljuška u fioci, jebote, ne može takav da bude BMW. A ne možete. Prednja strana je brutalna, naravno, bit će vjerojatno hejt, a si mi uzeo si takav auto, a da nema 5 vrata, to je 4, ali u 5 sa kepekom. Iskreno, jedina moja kritika je da ne bi uzeo M4-ku nikada mi bude jedini auto. To je jedina kritika, nije praktičan, brad. Znaš, ja sam sportski auto uzeo kad sam imao sa strane džipa, ja sam Targu vozio kad sam imao Macana, znaš. I onda, kad imaš samo sportski auto sa 2 vrata, realno nije praktično, Buraz. Pod jedan moraš paziš da ideš, ne možeš da ideš svuda, možeš da zakačiš branik lako, moraš da paziš na rupe. Sve to stoji, naravno, to je gušt jebiga sportskih kola. Ali, brate, treba da pokupiš drugare, ne možeš te, opet nema mesta, razumeš? I realno, fali, pored sportskih kola, fali ti jedan, ozbiljan auto ako imaš para. On realno ima para, tako da treba da uzme nekog džipa pored M4-ke. Iskreno, to je moj savjet, brate. Vidjet će, mislim, nije vozio nikad sportski auto, vidjet će koja je muka tebra imati samo taj auto. Ne seri bako, tera. Ako neko zna kako je voziti sportski auto, zna baka tebra. Nema veze, ovo je sportsko. Tako da imamo 2 vrata, evo da vidite, znači, banger i... Gledaj sedišta koliko pucaju. Pa čekaj! Kako ovako sedišta na ovu boju, Buraz? Ne može, Buraz. Mora, nek uzme foliju ove boje da uradi. Ili crnu, ili nešto, ne može. Recite, evo, ja sam upravo nisam, jer se slaže ova, što je ovo naranđasta neka? Ne ide ova naranđasta tebra na sivu. Ajde, nemoj zajebavati. Znači, samo foliju da uradi i auto. A možda će da uradi, nego ga tek uzeo. Ne, foliju da uradi i savršen auto. Savršen auto. Sad ćemo da prođemo naravno i unutra, ali ono takođe inače i ovde mi imamo. Inače i ovde ja mislim imamo karbon je ovde, znači na krovu, top. Ne, top. Kukus auta imamo, šalim se. Znači, možda i meni najlepša stvar, iza kako izgleda BMW. Znači, gledajte, ovo mogu da stavim šaku. Šta se slaže, ljudi, nemojte lupati gluposti, ko napiše se slaže, bre, lud Buraz. Da realno kad imaš mogućnost da promeniš boju auto, što ne bi promenio, treba da se bolje slažu sedište, da bude atraktivniji auto. Siva nije atraktivna boja. Kome se ne sviđa to mišljenje, Buraz je retard, razumeš, kao sportski auto siv. Kao onaj lik što vozi, Buraz, Revuelta sivog u BG-u. Revuelto, prejak auto, ludilo mozga, siv. Nema taj wow efekat, mora da bude neka... Kosto, šta se to čuje, Buraz? Ne znam, ja čujem isto. Redovne i sredi. Kako zove, mora da Buraz bude neka atraktivnija boja, tebra, jer je sportski auto, mora da zvoni kad se pojavi, mora da... Ili možda da promeni sedišta. Da, bukvalno. Gle ovo, znači ruka cijela stane. 4 izduva, brutalna Krapović. Bolestan auto, ima nazad karbon. Imamo karbon. Ozbiljno. Ne znam, znači ova zadnja strana, evo ga, M4 isto i ovde piše. Jeziv auto, monstrum. Ne znam šta da kažem, ljudi, stvarno imam i tremu, evo sad dok snimam video, jer ko me duže prati, sećate se, vozio sam prvo Fiat Punta. Pa dobro, sreći tek i uzao. Da, nego samo kažem. Nego je mogao realno da uradi foliju prije što je snimao klip. Mada možda to će za klip da uradi. Respekt. Audi Q3, pa sam E-klasu Mercedesa 2016. taj auto bio brutalan. Q8 koji je legendaran auto bio, ne bi ga, verujte mi, ne bi ga... Pa i nije nešto iskreno. Kao Q8 legendaran auto. Ko da je vozio tebra La Ferrarija jebate. Nego prešao je 140.000 km i moram da ga prodam da ne bi izgubio tu lovu. Uspeo sam s tim 12 država da posetim, nikad nisam imao neki veći problema i onda je tu stigo ljudi M4. Hvala vam još jednom od srca što pratite klipove
Što, Ništa. evo, ovaj klip posljednji prvi u treningu 5 dana. A ljudi pričaju kao svi mi ovo, svi mi ono. Ajde bre, šta pričate? A vidite nazad. Tačno fali malo veća felna i niskoprofilna guma. Realno, pogledajte koliko tu ima prostora. Realna priča. Brate moj, sujete te pojela, treba neko dobro da ti iskara Anju da se smiriš sa egom. Da, to ima smisla, buraz. To će da mi pomogne. Povezano jedno s Ne, drugim. vrlo je povezano tebra, ono sujeta i Anja, buraz, baš onako vezano. Fali distancer. Da, čak malo da se izbaci, buraz, točak. Kakav ovo može monstrum da bude. Već je auto grom, ali, brate, može još da se doradi da bude ono zvonjavio. Gle ovo, i evo je sad M4. Da. Idemo unutra da vidimo i to je to. A kasnije naravno da ga provozamo. Znači, auto... Ne, fali malo veće felno, mora malo veće felno, brate. Da, nisam ni rekao, 520 konja čini mi se ima. 4x4, što je dobro, jer zadnja vuča ne prašta. Znam, ovi ljudi baš koji vole BMW će reći, pa si ti normalno uzeti BMW da nije zadnja vuča. Jebi ga, nema veze. To sam ja. Ja sam teo to tako, dobro on povlači ovako. Tako da, a naravno imamo i opciju da uključimo da bude samo zadnja... Samo zadnja vuča, to je fora. Na M8 isto imamo, brate, opciju da uključim samo zadnju vuču i to je to, buraz. 4x4 je najjače što možeš da uzmeš. Ljudi koji kažu kao, ma zadnja vuča najjača, seru, brate, nemaju para da uzmu auto koji se prebacuje sa zadnje vuče sa 4x4 na zadnju vuču, buraz. Znači, ako voziš samo zadnju vuču i kažeš kao to je najjača stvar, buraz, za šta je tačno najjača stvar? Realno, brate, na novim kolima nema nikakve razlike da li je zadnja vuča ili 4x4, buraz. Toliko elektronika, brate, jako radi a dok ne pogasiš elektroniku ne vidiš nikakvu razliku, razumeš, ono. Ali realno gledano, brate, 4x4 je keva i još, brate, do ja što može M4 M8 buraz da se ugasi prednji pogon, da bude samo zadnja vuča i onda to ludilo. Znaš ko je ludilo? Fora je što M8 i M4, verujem da isto, moraš da pogasiš svu elektroniku da bi upalio zadnju vuču. Znači, ne možeš da upališ zadnju vuču i da zadržiš elektroniku u M8, nego mora budeš klot, voziš skroz klot na zadnje vuči. Znaš ko je to ludilo? Onda kad stisneš gas, pa se auto samo okrene ovako, rk. Tebra, znate koje je to ludilo mozga, znate šta je to? Ali vjerojatno tako isto M4. S praštanja. Ne znam šta pričam, brate, znači ono, trema me vata, ljudi, Ti si stvarno kao sam... stručnjak, pa s obzirom, brate, da imam koliko skupih automobila i da voziš skupa kola 2019. godine, mogu i da kažem da jesam realno stručnjak. Presečan, idemo u auto da vidite kakav je. Ulazimo ljudi u M4. Dobar ovaj novi displej, brate, mnogo lepo izgleda ovaj novi ekran, ovaj veliki, prošireni, buraz. To mi je smor što M8 nema, recimo, razumeš, to mi je baš smor što nisu uradili, brate, da ima ovaj displej široki. Brate, kako je dobro unutra. Inače, sad mi drug rekao nije 520 konja, nego 510. Pa mislim se isto je, nema me zezati. Znači, ljudi, gledao sam sa ovim novim displejom da uzmem, opet kažem, znam da će dosta ljudi ono komentarisati. Vidi ruke, mama mu jebam, a? Dobra ruka, jel? Odradio 30, mali, dobro ga uradio mali, evo da napucu 30, dobar. Svi mi, šta ako je to sportsko, bolje ti onaj manji displej, bolje ovo, bolje ono. Ja sam gledao sebi, brate, da uzem, znači uzimam sebi auto, gledam sebi kako Stručnjaka komentira kako treba veće felge da popravi brzine između blatobrana i gume, razmak uvijek ostaje isti ako se ne diraju. Koji retar, urazi, meni će da objašnjava teorija, ja prebuđeo svojem osjeću izgleda, brate, tako da možeš ti siluje majku, ono. najlepše, znači, takođe, gledao sebi, brate, da uzem, znači uzimam sebi Koliko kilometara ima, jel znamo, jel se zna ljudi? auto, gledam 140. Ma ne, to je, jel zna neko koliko ima kilometara auto? sebi kako najlepše, znači, takođe, opet za sedišta, možda će ljudi kao reći, svi bi sti normalno kakav naranđa Oko 110k, 30k, pa kome da verujem? za sedišta, meni su ljudi ova sedišta brutalna, znači baš sam gledao I ovo je karbon ovde, ovo je do jaja, vrate, vrate je poklopac isto od karbona. kad sam I ovde je karbon, jel? tražio M4 preko da budu zadnja sedišta i zadnje sedišta, čuj mene, naranđasto sedište, ja se izvinjam ljudi, stvarno imam tremu, jebi ga. Tako da, u suštini, da prođu M4 preko da budu zadnja sedišta i zadnje sedišta, čuj mene, naranđasto sedišta. Takođe,
opet za sedišta, možda će ljudi kao reći svi bi sti normalno kakva naranđa za sedišta. Meni su ljudi ova sedišta brutalna. Znači baš sam gledao kad sam tražio M4 preko da budu zadnja sedišta i... Aj, realno. Lik je tražio da budu naranđasta sedišta u kolima, brate. Nije, nego mu izletela dobra ponuda sa naranđastim sedištima unutra, koje su brutalne, meni je bolesno izgledane. Kao, baš sam teo naranđastu, to je kao da ja kažem, ja sam teo naranđastu boju u Brabusu, buraz. Nisam, nego mi je uletela ponuda dobra za Brabusa Tebra koji je one of one naranđasti unutra, buraz. Zato sam ga uzeo i realno je gas. A sad sam ja tražio naranđastu boju, baš mi je naranđasta ono bila u glavi. Zadnje sedište, čuj mene, naranđasto sedište, ja se izvinjam ljudi. Stvarno, imam tremu, jebi ga. Tako da, u suštini, da prođemo malo kroz display ovaj, ne znam puno, idemo home, kliknemo i gledajte sad ovo, znači idemo ovde menu i pogledajte šta ima ovih aplikacija. Ja ako se ovde snađem, ja ne znam, znači... A koje godište auto, 23. jel? Ja mi da rekao 2019. Nemoguće da je 19. ima ovaj display, bre, si drogiraš. A 23. bre. 23. jel da? Da. Moja greška. Jeste, baš je sreća, pa kako da ne bude srećan Tebra, gle kakav auto je uzeo, buraz. Ovaj auto je monstrum, koliko je ovo, 75-80 hiljada evra auto. Realno, buraz, ozbiljan auto, nema zajebat. Ima stvarno mnogo nekih opcija, imamo na primjer sad da kliknemo ovaj setup, ja plačem. I evo gledajte sad ovo, engine, applicable, sport plus, znači već uključeno na sport, to je najbitnije. I aj prvo da ga zaturiramo malo, znači nećemo da tupimo, uskoro video. Preznojio se, evo te nije mu dobro. 24 sata u auto, tu ćete sve vidjeti. Inače da, i ova klima, brate, koliko lepo učučnala, ovaj karbon isto. Onda imamo ovde ljudi, naravno čekamo noć, padne mrak, pa da vidite ove LED trakice, stavili smo u pink neku boju. Imamo ovde mesta, čeka da vidimo ovaj kakav gligavac, kako su ovo, aha evo ga. Ekstra, brate, ima mesto stvarno dobro. Onda, na primjer, što je Gold... 110 kana kupujem, prodajem. Nakupujem, prodajem. Nakupujem, prodajem.